Ružo, volim što smo izabrale mesto, zapravo ti si ga izabrala, a koje je deo tvoje priče, jer zapravo tvoja priča, tvoja muzička priča, da, je počela baš pod ovom lipom u ovoj čuvenoj Novosadskoj gimnaziji. Da, ja mislim, ovo je mesto, evo i sa mojih 50 godina, kad razmišljam, najvažnije mesto u mom životu. Znači, ovde su mi se dešavale najlepše stvari, momenti, događaji, najbolji ljudi, znači, prijateljstva koja i dan danas traju, tako da na pravom smo mestu. Tu ste se okupljali, uvek je nakon najčešće Miša Blizanac imao gitaru i onda ste pevali. Miša Blizanac, Nevena Jojkić, Gonzo, Aleksandar Baloš, Nataša... Studio Čarolija. Jeste, Studio Čarolija, Nataša Tomičić. Mi smo bili ekipa koja je išla na dramsku sekciju kod Luke Kecmana. Dobro. Znači, iz ove škole. U stvari, tako je sve i krenulo. Raspisan je konkurs da naša škola može da učestvuje na toj zvezdarijadi. I onda smo napravili audiciju da bi privukli đake koji će da učestvuju. Ja sam napisala scenario ciganski. Pa smo skidali ruske ciganske romanse. Ceca Slavković je na toj audiciji primljena. Kad je došla na audiciju sa gitarom, gitara veća od nje. Kad sam je videla, ja sam znala, odmah sam znala koja će uloga biti u toj predstavi. Onda smo otišli u Beograd sa tom predstavom. Nas je bilo pa sigurno 20-ak, ne mogu sad da se setim. I tu je bio i Miša Blizanac. On je svirao gitaru u tom ansamblu. Osvojili smo tamo specijalnu nagradu u Beogradu. Vozom smo išli. To je sve, znači, bilo ono... Ceo svet. To nam je bilo ceo svet. Ali o tome ste pričalo. Nastupali ste i zapravo priča sa Odžilom, jer si scenarij napisala ciganske, ruske pesme. Jeste. Mi smo slušali Odžilu i skidali njihove pesme. Ono nije bilo sad... kao sad internet, pa skineš, pa imaš tekst, pa imaš sve, nego onako slušaš, pa to što čuješ ti pevaš. Ne znaš što ti sad to pogrešno pevaš te tekstove, ali bitna je ta ljubav, bitna je suština. I onda je Odžila čula da imaju neki klinci koji skidaju te pesme, koji se bave time, i ja tad nisam imala ni telefon u stanu još. I zove me Bojana iz naše grupe i kaže, ti sutra moraš doći kod mene, kući zvaće te Nikola iz Odžile u 6 sati. Ja pomislim, rekao, a spremaju mi neku šegu, šalu, jer sam uvek ja bila ta koja pravi male smicalice. Rekao, dobro, da vidim sad ko je to. Ja odem kod nje, stvarno u 6 sati. Dobar dan, ovde Nikola Diklić, da li ste vi Ružica, ja sam. Mi smo čuli za vas, da li bi vi mogli da dođete u Beograd na audiciju. Ja i dalje mislim, važi, važi, nema problema. Kad, kaže on, recimo, to je bila nedelja, kaže, u utorak može, u pola šest, može, može, nema problema, ja završavam. Kaže, dobro, i ja i dalje spremna da vidim, da se razotkrije šta je. Kaže, Bojana, stvarno moraš ići za Beograd. Čovjek iz Beograda, kažem, dobro. Ja nađem i prevoz do Beograda, odem i dođem pred soliter u Beogradu na adresu gde je čovjek rekao. I ja vidim da je soliter. On je samo rekao broj ulaza, ali gde sad da idem? Rekao, aha, sad će neko da se pojavi da vidim ko je to meni napravio smicalicu. Stojim, čekam i primetim, ovako piše na ulazu, na ogromnom papiru, Ružice stan, taj broj. Dobro, ja idem do tog stana i dalje idem da vidim šta će da se desi. Pozvonim na vrata i kad je izašla Daša, kad se pojavila na vratima, ja zašto nisam pala u nesvest. Ja tek onda shvatim da je to stvarno. I za 3 dana, od tog dana, za 3 dana sam imala vremena, 3 dana da popravim ceo repertoar i odmah smo išli za Niš i krenula je turneja. Znači, primili su me... I krenula si kao član Odžile. Jeste. I tu je krenuo, u stvari, taj muzički život. I sve ostalo je istorija. Da, sve je ostalo istorija. Jednu od one tri. Prozor od škole se otvarao i direktor se pojavljivao. Ko je onaj tamo? Onaj tamo, u ćošku. Znači, direktor otvori prozor, direktor Marović otvori i kaže, Čović, Čović, a oni svi znaju će već da me traže, svi ovako ispred mene, ja sedim tu na klupi sakrivena, da me ne vidi. Kad me gleda, uđu, zašto uvek ti, i uvek ti, ima li još učenika, pa ne znam, čuo ti kad ja govorim, uvek je bilo, ali u stvari sam uvek imala od njega podršku, eto to sam trebala samo da. Jako je lepo u ovo nedeljno jutro. Prvo što si u Novom Sadu, ono što ja nisam rekla, da si sada već jednako, ali nastavit ću tu priču, koliko Novosađan, kad je telinarka, jako je važno, Čačanka i Banja Lučanka. E,
to je Ružica Čavić o nekoj njenoj priči trenutno. Da sad ima neka gitara, ja bih tebe zamolila, ti nešto opet. Sve, što ste pevali najčešće ovde kad sedete? Najčešće smo pevali bube. Bube, zato što je moglo u glasu. Kad sam umorna i besna, kad ti pričam reči grube, se sećam ili beži, došle su mi moje bube. Šta mogu, šta mogu, šta mogu, šta mogu, šta mogu, kad sam ustala na levu nogu. Jedna svađa nije kraj, jedna svađa nije kraj. Malo smo se ugrali, voliš Njegoševu, jel da? Ovaj kraj nekako, jako si ti detelinarka. Da. Zapravo, tvoja priča se stalno vrti u krug i nekako oko tri grada, ne mislim u krug, bukvalno. Da. Rođena u Banja Luci, pa... Odrasla u Novom Sadu. Odrasla u Novom Sadu. Malo bila u Beogradu, malo i... Dobro. Sad u Čačku, mislim, u Sadu godinama u Čačku. Jer si jednako sada Čačaka kao i Novosećanka? Mislim da sam sada veći lokal patriota od mnogih Čačana. Toliko volim Čačaka, nevjerovatno. Ono što je vrlo zanimljivo, jako volim što si pričao, ti uvodni deo priče, jer malo ljudi zna da si ti zapravo počela svoju muzičku karijeru u Đili i kada si krenula u solističke vode, bila je jedna od najboljih vokala tadašnje scene 90-ih, uradila dva albuma, uradila dva velika hita i onda nestala se muzička scena. Da, to je ta anegdota čuvena, kad sam, kad izašao hit sve, ja to poštujem, onda smo trebali da snimamo spot za tu pesmu i ja sam se udala. I onda kaže Boško Jakovljević, pa što nisi normalna, drugi jedva čekaju da se dograbe uopšte hita, ti dobiješ hit, snimiš i udaš se, rekla, to ne govori da sam ja najveći profiter, zavisi šta je, ko želi u životu. Ti si tada bila zaista aktivna, veoma prisutna, kako na prestižnim festivalima, sa sjajnim pesmama na muzičkoj sceni, ja i dalje, potpuno subjektivno, ali mislim ipak objektivno, složit će se mnogi sa mnom, da si jedan od najboljih vokala naše scene. Zato što pevaš srce. Pa znaš kako je, sad kad ti meni to kažeš, ja, evo, sećam se Nenad i ja pre par dana smo baš razgovarali. Recimo da sam metalno strugar, navodim primjer. Da sam metalno strugar u životu i da sam jako uspešna u tom poslu i da imam brdo para i da mi je, ne znam, ja bih bila nesrećna. Ovo što ja radim je u stvari moja sreća. Otišla si u Čačak jer je tvoj suprug muzičar, da. Gitarista. Da. I kako je za tebe, znači, ta promjena, ipak sredina, novi grad, kažeš, potpuno si prihvatila? A eto sad ću ispričati kao anegdotu. Mi smo jedno vrijeme živjeli u Beogradu, Nenad i ja. Dobro. Međutim, ja sam stvarno Beograd teško prihvatala. I dan danas ga teško prihvatala. Volim Beograd kao Beograd, ali ne za život. I onda kada je uopšte se rodila ideja da se vratimo za Čačak, ja sam prilike u glavi mi je prošlo, pošto tad nisam to znala na Čačak, baš toliko. Prošlo, daj što daš, samo da nije Beograda. Međutim, da mi je neko rekao da ću ja toliko zavoliti Čačak. U stvari, Čačak je meni sve dao. Čačak je meni dao porodicu, dao mi utočište, bazu i... To je to. Patila sam za Novim Sadom, a onda sam dobila utehu u Čačku. I sad si jednako? Jednako, mislim sad ono, to je relacija Novi Sad Čačak, pogotovo kako imamo autoput, nikada bliže. Do mame? Ja mislim sad bi mogli Čačak i Novi Sad da se pobratime kao gradovi, ja dala predlog. Sve smo mogli mi, da si samo htio ti, biti nježan kao nekada. Koga nema u pustom gradu, ulice moje korake kradu i ja kao sjena sad lutam u tvome srcu. I sve se naše polako briše i svijeta tog.
Jesi se ti zasitila ili je to bio stvarno te veliki okolnost da presečeš i kažeš meni ovo treba? Znaš kako sad kad ja vratim film, to je sve išlo spontano. Svaka odluka u mom životu nije bila nikada onako, nije bio proračun. Nego tako kako sam se ja, shodno situaciji, životu i iskustvima, u čemu sam bila, moje srce je mene vodilo uvek. I onda mi je bilo onako u jednom momentu, a mi smo te generacije koje su u muziku ušle iz ljubavi, znači ne iz showbiza. Danas je to, mislim, danas je to zanimanje, čini mi se, malo drugačije. Imam utisak da je danas važniji imidž od same muzike. I menadžerstvo, imidž, PR, tako ti, da, od muzike. A mi smo baš muzika nas odvukla, usisala nas muzika, a opet nismo od... Čini mi se, ja pričam možda i u ime mojih prijateljica, nismo se mi davale u smislu sad ću ja da uradim ovo, ovo ću da uradim sad ovako zato što će mi jednog dana trebati na, a nismo volele ponavljanje. A tad je već ono zavladalo, snimiš jednu pesmu pa treba da odeš milion puta playback, ne znam koliko televizije, odeš tamo, zevaš, meni to bilo plastično. Znači, i sve što je nama bilo plastično, mi smo to teško prihvatili. A tad je već krenula ta mašinerija. Mislim da se možda mi tu nismo, ne mogu da kažem snašli, nego nismo se upustili, zato što mi se čini da bih hteo da živiš takav život, to je moje mišljenje. Ako hoćeš da živiš takav život, da budeš popularan i da guraš tu karijeru, ti moraš kompletan mehanizam životni da podrediš tome i šta sa strane zahvatiš. A ja nisam htjela da mi ništa trpi, pre svega porodica. Jer mi je, u stvari, od malena sam želela da budem mama. Ja kao mala sam maštala da ću se udati i imati petoro dece. Ne samo Pavla, ali ga doživljavam kao da ih je petoro. One tri. Da. Sad neki će znati kad kažem one tri. Da. Pre svega prijateljski. Kako je zapravo nastao Kabare i ova vaša grupa? Ili ne znam kako da nazovem? Pa eto, sama si rekla, znači u Čačku sam se baš potrudila da budem nevidljiva. Dobro. I onda u tim godinama nevidljivosti proradilo je nešto u meni, jer sam osjetila potrebu da pored pevanja, mislim stalno pevam i živim od toga i nikad ništa pored toga nisam radila, da kažem gledaoce. Razmišljala sam o Maji i o Ceci, one su moje prijateljice, pre svega. Kako su i one negde tamo u Banja Luci, isto su baš se dobro potrudile da postanu nevidljive. I onda sam ja imala želju da mi izađemo iz te nevidljivosti, da se malo i da pokažete pojavimo, kako se peva. Da uradimo nešto za naše živote, da ostavimo neke trajne snimke. I došla sam na ideju da odradimo jedan solistički koncert u Banja Luci. I bila mi je želja da baš to ide priča iz Banja Luke, pošto malo i tamo, kako da kažem, svako ima nekoga, ispada da Republika Srpska nema baš toliko, a ima, i to mi je, uvijek sam voljela to da nešto to se pokreće i da se izlače ti talenti, da se pokazuje koliko moje okruženje u stvari vredi. I onda smo imale prvi koncert u Banskom dvoru u Banja Luci, koji se zvao Kako naći put. Ja sam napisala scenariju za taj koncert, jer na koncertima ne bavimo se samo pevanjem, malo pričamo, pa malo neke poruke šarimo. Aha, znači to je kao jedna vrsta kabareja, ne mogu da kažem stand-upa, nego da, više kabareja. Kabare, da, da. A pošto smo godinama da smo stvarno, znači, oslobođene svih stega, nema više predrasuda, znači, nema više ono, da li si ovakav ili onakav, da li si debil ili mršavi, baš te briga. Čekaj sad, bila je ideja taj jedan koncert da pokažete i onda se to... I onda je ta priča... Postanje istorije Romostra, jel? Znači, mi smo pokrenule priču i onda sad priča vodi nas. Od 2016. godine, kada je bio prvi koncert, nas tri, to jest one tri, imamo pet scena. Znači, jedan je Kako naći put, pa onda prva od one tri, tu se kao svađamo koja je prva od one tri, onda zašto si srećan, kako smiješ da budeš srećan? Danas baš nije popularno biti srećan. Onda život je maštembal o Dušku Trifunoviću i peti o Petru Kočiću, koji je naš gore sa Manjače, gde sam ja rođena, koji se zove Mrgude, kao one tri Mrgude. I tu pravimo paralelu ljubav nekad i ljubav sad.
Jel ti pišeš scenarijo za, da. Ili sam, ti? Da. Znači ti si nekako kompenzovala, jer nekako znam da je gluma bila tvoja velika ljubav i želja. Yes. A nisi uspela ovdje na akademiji, ali si ovo sam pretočila i živiš ovu priču, pišeš i scenere i zapravo... Konačno sam pronašla. Sad si se našla, jel? Pronašla sam koncept koji je... Jesi sad našla pravi put? To je to, da. To je to. Jel? To je to, u 50. Znači to je to. Kad mi istekne vreme, ja hoću za sebe na 2-3 minuta da mislim na tebe. U večiti mrak hoću zlatni dan suncem okupa. Hoćemo zajedno. Postoji jedna knjiga, veoma važna, koja jeste tvoj izbor. I vola bih da znam zašto je Marija Vrebalov-Đorđević i njena knjiga Svetlost tame deo tvoje životne priče. Da. Marija je pre svega najlepša devojčica mog djetinjstva, pored moje pokojne sestre. Ona je išla sa mnom u razredu u osnovnoj školi i bila je moja svetlost. Moje djetinjstvo, ne mogu kažem da je bilo tužno. Moje djetinjstvo je bilo lepo, ali smo teško živjeli. Znači, nas troje djece sa majkom, bez oca. Majka se borila za nas troje, meni je škola bila utočište. U vrijeme kada smo mi išli u osnovnu školu, sistem je bio drugačiji, država je djecu, svu djecu. Znači, djecu koja su iz rasturenih porodica i djecu koja su bez jednog roditelja. Ja sam u školi imala utočište, a Marija mi je bila svetlost. Na nju sam se gledala. Ona je bila pretalentovana za sve, prelepa, nasmejana, sređene porodice, uštirkana, obučena lijepo, uvek sve, sve na svom mestu. I stvarno mi je bila, znaš tako, Ksenija, sreća je kad naučiš da živiš od malena sa lijepim svijetom. Pa kad porastiš, nemaš problem nečije lepote. Umeš to da staviš na pravo. Ali misliš da lepim iznutra? I s polja iznutra, znači nemaš i zavist, naučiš da živiš sa tom lepotom i nije ti strašno kad porastiš. Ovo se sad ja pričam, želim stalno negdje da šaljem neku poruku da ljudi u drugim ljudima traže doživljaj i događaj, a ne samo da zadovoljavaju oči. Mislim da su nam se oči dosta pokvarile. Čulo koje svaka osoba ima, da ne dozvolimo da nam se pokvare oči. Ja sam sačuvala svoje oči i sa 50 godina mogu da kažem da apsolutno uvek vidim ko je lep, ko je stvarno lepo lep. Znači, da li spolje, da li iznutra je lep. Marija je napisala knjigu pošto imala jednu tešku životnu priču i situaciju, ali to ću da ostavim da ti uradiš Marija sa njom. Marija će nam pričati svoju priču. Ona je u modernom dobu, u našem dobu, heroj i mislim u mom životu najveći heroj i tek sad imam zašto da se ugledam na nju. Malena je pokazivao taj osjećaj za muziku, stalno je tražio da sluša crkvena zvona, to je interesantno, samo zvona, dig dog, dig doci, dig dog, dig dog, ja tražim na YouTube ova zvona, zvona, onda nas postavi u kući, tatu, dedu, mene, sad je ti do, di, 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 mi moramo da stvaramo tu neku melodiju, posle sam pravila, počeo je bubnje i svirao je bubnjeve. I par godina je svirao bubnjeve i onda kad je trebalo da se upiše u muzičku, bubnjeva nema u Čačanskoj muzičkoj školi, svima šta ćemo. Sad on kaže, ja bi violin. Ako plavušan, ja ga vidim već kao osmilorukom. Znaš šta, sine, violina je super, ali za prvu violinu imaš da pogineš od nažbanja. A svaka druga je druga, mislim sad. Da ne procenjujem, ali znate šta hoću da kažem. Možda bi, rekao, možda bilo bolje i lakše za tebe da ti se opredališ za klavir. A kupili smo mu klavijature da imao i prekrili one dugmiće
prilepili dugmiće da ne ide u ritmove, nego da samo ima tastaturu. Uh-huh. I on je svirao to kao malen. Prolazi muzičku školu, nova u Čačku, prelepa nova muzička škola. Ja ga povela unutra da vidim malen sladak. Kažu, šta malo, ipak ću ja da sviram klavir. Šta fali Mozartu? Kvašio. Dobro, ali da se razumemo, Pavla je na takmičenjima samo prošle godine, od mogućih pet. Od mogućih pet. Na pet takmičenja je bio, na četiri takmičenja je prvo mesto osvojio, na tri stotke. Ja mislim sad, on priča sam svoju priču i vozi svoj život, mi smo mu tu samo vetar u leđa, ne mešamo se, ima divnu nastavnicu Magdalenu Popović, da je pomenem. Oni imaju svoj svet. Season change and I'll always go. See the flame cause we can let go. Run away but we run in a circle. Run away, run away. I dare you to do something. I'm waiting on you again. So I don't take the blame. Run away but we run in a circle. Smo došli na ideju, ajde sad koliko godina smo radili, Nenad i ja i tamo i ovamo, u raznim bendovima, ajde da mi sad je Pavle veliki. Imate porodični bend? Da, imamo porodični, sad možemo ponovo Nenad i ja da radimo zajedno. I onda sam ja tražila naziv da se nas dvojimo, zovemo se Toner. Tomićević, Nenad, Družica. I toj priči Pavle utrči i kaže, a ja? Sad, eto, i on će da pristigne brzo, vreme ide. Misli, print akord Pavle, Ružica i Nenad Tomićević, akord. Print akord. Samo se nadam. I to je priča? To je priča koja će da traje do kraja mog života. A daj Bože da poživim. Počinjemo malo kasnije, ali to je priča, koncept, one tri, ali kako da kažem, užen sastav. Sa svojim. Sa svojim. Ružo, a šta bi želela još? Postoji li još takva želja koja se nije ostvarila da bude važna karika tvoje priče? Postoji. Moja želja je da snimim još pesme. Autorske. Da. Tu mislim da sam zakazala. Sve ovo drugo ne bi menjala. Možda u toj nevidljivosti samo mi malo fali više pesama, ali shodno godinama u kojima se da pričam te priče. Znači sad imam i se kako šta da kažem i da pretočim to kroz kompozicije, ne znam, moj radi aranžmane, ja pišem tekstove, sami ću. Pa, kako je, eto to. Sve drugo. Mislim da doživim da budem baba. Da. Stvarno, to mi je želja. Da budem i baba, da imam uvijek. Dok ne budeš, da. To što si rekla na kraju, moja želja da se to desi što pre. I moja velika želja da i one tri prim rakord što pre vidimo na ovom sadu. Ne ovako na druženju nedeljom, nego u nekoj vorani i na nekoj sceni. Žao mi je što ja sam, nemoš što da se prepriča, žao mi je što u Srbiji nismo više zastupljeni. One tri, to je toliko jedna topla i dobra priča. Publiku imamo savršenu. Publika uživa jednako koliko mi. Hvala ti puno. Tebi hvala što me nikad nisi zaboravila. Tebi hvala što si ostala takav si bila. Kada smo si posljednji put bila, stvarno je bilo dao. Kad mi iste s jednom bih htela da otaknem samo u mislima. Završen dan.